Pripreme za nastavak sezone u drugoj ligi Zapad rukometaši Bana počeli su polovinom prošlog meseca. Prethodna polusezona bila je dosta uspešna, pre svega iz ugla plasmana na tabeli. Prvi deo prvenstva Bana je završio na trećem mestu sa 9 osvojenih bodova. Pripreme za tekuću sezonu krenule su 1. februara tekuće godine. Sve ide po planu, liga se nastavlja 18. marta. To je što se tiče prvog tima. Igrački kadar je ostao isti, s obzirom da smo, da kažem, ja sa svojim timom sam odlučio da jednog igrača iz omladinske sekcije registrujemo za prvi tim, što nam je jako drago. Što se tiče samih mlađih kategorija, oni su isto krenuli uporedo sa nama 1. februara. Odigrali su do sada 2-3 prijateljske utakmice, baš prethodnog vikenda gostovali smo na Novom Pazaru i njihovom omladinskom pogonu. Oni se spremaju za ligu mlađih kategorija M12, koja bi trebala da krene narednog meseca. Imamo, da kažem, neke nagoveštaje i to je bilo to. Pa naravno, ja sam, da kažem, zadovoljan, bili smo prethodne polusezone treći, spremamo se isto sad kada krene Liga 18. marta, isto, da kažem, sam vrh tabele napadamo, probat ćemo da ako bude i kako se ukazalo da napadnemo i to drugo mesto, ali vidjet ćemo, da kažem, ja sam za sada zadovoljan zato što smo u gornjem delu tabele. Poslednjih nekoliko godina u klubu veliku pažnju posvećuju i radu sa mlađim kategorijama. Imamo nekih 15 momaka, 20, kako kad se skupe, da kažem, i zavisi i od obaveze, i od škole, i od svega, ali dobro, da kažem, kad su utakmice, to da kažem, onda se svi, da kažem, skupi i onda zajedno ličimo svi zajedno na jednu lepu mladu ekipu. U klubu pažnja se posvećuje i drugim segmentima organizacije samog kluba. Da, što se tiče toga, ja sam prisustvovao na prvom regionalnom seminaru Kraljevo 2023 u organizaciji Rukometnog saveza Srbije, zajednice trenera Rukometnog saveza Srbije i Rukometnim savezom Centralne Srbije. Bili su, da kažem, isto je kao svaki seminar, postojala su dva dela. Prvi deo je bio praktični deo u hali, da su treneri, da kažem, pokazivali. Drugi deo je bio teorijski, gde nam je govorio profesor rukometa na Niškom univerzitetu DIFA i to je to, da kažem, jako sam zadovoljan. To je bio jednodnevni seminar, da kažem, prvi regionalni, postojeći još jedan u maju, tako da dajem sve od sebe da ne propustim ni jedan seminar i da što bolje usavršim svoje trenersko znanje. Kakva je budućnost trenera, ajde da se zadržimo ovde na našoj opštini, kada je u pitanju taj trenerski poziv, odnosno bivši igrači, ti si jedan od primera. Posle igračke karijere odlučio si se za trenerski poziv? Pa da kažem, vrlo lako sam se odlučio, jer da kažem, i mnogo volim rukomet i da kažem, volio bih da se oprobam i u trenerskom poslu. Za sada mi lepo ide, vidjet ćemo, da kažem. Takođe naš, da kažem, rukometni radnik Marko Vučetić, da kažem, koji je trenutno trener mlađih kategorija, i on je takođe upisao usavršavanje u Novom Pazaru da završi za trenera mlađih kategorija, tako da zajedno sad radimo i sa prvim timom i sa mlađim kategorijama. I da kažem, krenut će sve to u nekom lepšem pravcu i u boljem pravcu. Prolećni deo prvenstva druge rukometne lige Grupa Zapad počeće 18. marta utakmicama 11. prvenstvenog kola.